Izvini, molim te, ušao si mi u fokus. U personal space. Evo, pošto smo danas imali u planu da se nađemo sa Tatjanom, idemo do Haniotija, upravo se dogovaramo s njom kako da se nađemo, pošto je loš signal, moramo ovako da kucamo poruke, pošto poziv ne radi. Krećemo za 15 i vidimo se u Haniotiju. Dan 4.